Ovo nije recept za još jedne obične oblande. Ovo su savršene svečane oblande sa 3 fantastična ukusa. Pravite ih za posebne prilike ili kada jednostavno želite nekoga da oduševite. Pripremu započinjamo tako što nam je potrebno 10 celih jaja i sada ćemo razdvajati belance od žumanaca. Obrišemo malo ruke, pa dodamo 250 g kristal šećera i sve zajedno mutimo mikserom. Belanca je potrebno da stavljate u neku metalnu posudu ili u šerpu. Belanca treba da vam izgledaju ovako, ne trebate da ih umutite u čvrst sneg. I stavimo na vatru. Kada voda provri, stavimo činiju sa belancima, smanjimo vatru kako nam ne bi iskakalo sve napolje i mešamo sve dok nam se šećer potpuno ne otopi, dok temperatura belanaca bude 70 stepeni. To ćete lako proveriti, mešate nekih otprilike 10 minuta, a onda ovako prstima, ako se šećer otopio i cijela smesa je topla, to je to, gotovo je. Ako predugo zagrevate belanca u ovakvoj posudi, ona će se skuvati i to nije dobro. Ukoliko to radite u šerpi, onda vam treba duže nego u ovoj posudi, zato što su šerpe deblje i treba im više vremena da se zagreju. To bi bilo to. Sada ćemo to isto uraditi sa žumancima. Možete da koristite isto činiju, a možete da koristite i šerpu. Svih 10 žumanaca stavimo u šerpu, a zatim dodamo 250 g kristal šećera, možete smanjiti i na 200 ukoliko mislite da je puno, i dodajem 20 g vanilin šećera. I sad mutim sve to zajedno. Žumanca treba da vam izgledaju ovako, sad i njih nosimo na par. Na potpuno isti način pasterizovat ćemo žumanca, ali ćemo njih kuvati nešto malo duže. I žumanca su nam se skuvala. Vreme kuvanja je između 10 i 15 minuta, kada se šećer otopi i volumen žumanaca se smanji. Kod nekoga će to biti 12 minuta, a kod nekog punih 15. Zavisi vam i od veličine posude i njene debljine. Manja posuda duže kuvanje, šira posuda kraće kuvanje. Najbitnija stvar vam je da vam se šećer otopio i da je dostiglo nekih 70 stepeni temperaturu. Kada se belanca ohlade, potrebno je da ih umutimo. Ni sad nije potrebno da ih umutite u jako čvrstu penu, dovoljno je ovako, i dodajete 200 g mlevenih oraha, pa sve promešate. Ali se trudite da ne isterate ovako napolje ko ja. Kada budete kuvali belanca i kada ih ohladite, može da vam se desi da vam se stvori ona vodica slatka. Slobodno umutite, sve će lepo da se poveže, da ne pomislite da ste nešto loše uradili. Niste. Kada dodate orahe, dodajete i mleveni keks. Potrebno je 300 g. Možete da stavite koji god želite ili koji imate. Gustina ovog fila zavisit će od vrste keksa koju koristite. Ukoliko je suvlji keks, treba ćete da dodate malo mleka. Ja sam ovde već spremila unapred 50 ml jer obično treba. Ovaj sad fil kada ostavimo malo da odstoji, on će da se stegne. Zato slobodno ga napravite nešto ređim. Ova smesa je sad ovako pregusta, jer će stajanjem još da se stegne, pa nećemo moći da je razvučemo, tako da ja dodajem cijelih 50 ml mleka. Ukoliko je neki vlažniji keks, možda i nećete morati da dodajete, ali obično se mora. Ukoliko nemate mleka, pa da ne biste sad trčali u prodavnicu da kupujete, slobodno uspite vode. Ništa nećete pokvariti. I ovaj prvi fil nam je gotov. U mikrotalasnoj na srednjoj temperaturi zagrevajući po 30 sekundi otopiti 100 g čokolade ili otopiti na pare, što vam je sigurnije, ali dosta sporije. 250 g margarine ili maslaca mutim sa 100 g šećera u prahu.
U umućen maslac dodajem ohlađena žumanca. Mutimo zajedno žumanca i maslac. Ovako dobijeni krem delim na 2 dela. Jedan deo ostaje ovako svetao, a u drugi dodajem prethodno otopljenu i prohlađenu crnu čokoladu. Dodatno još pokupimo ove delove koji su preostali, izmešamo, sjedinimo i drugi fil nam je gotov. Stavimo dasku, pa stavimo jedan list oblande, a na oblandu stavimo pola ovog keks dela. Ako vam se ovaj keks del dosta stegnuo dok je sačekao svoj red, slobodno uspite mleka i sve umutite. Uzmemo drugu oblandu, preklopimo, malo stisnemo, pa nanesemo ceo čokoladni fil. Slobodno razmazujte, ovako u debljem sloju, fila ima dovoljno, ništa ne brinite. A na kraju ova svečana oblanda je baš onako svečana. Vidjet ćete kako fino izgleda presek na kraju. Sad sledeću. Evo nam ima rupicu. Opet pritisnemo. Pa sad nanosim opet ovaj deo sa keksom. Sad 4. list i poslednji deo, tačnije ovaj žuti. Svi dobro znamo da su ovi kremovi od žumanaca i najlepši. Peti list oblande i sad od gore stavite papir za pečenje. Preko njega stavite neku dasku ili tacnu i blago opterećenje i ostavite ovako da se stegne i ohladi. Najbolje bi bilo kada biste mogli da odnesete sada sve zajedno u frižider. Pre nego što izvadite oblandu iz frižidera, otopite 150 g crne čokolade sa 3 kašike ulja i ostavite da se prohladi. Pa kada oblandu izvadite iz frižidera, možete i čokoladu da stavite. Ukoliko imate samo 100 g čokolade, ovu gornju oblandu možete da okrenete naopako kada stavljate preko žutog fila, pa će vam onda ona ravnija strana doći gore i onda će vam trebati manje čokolade. Sad malo ovo potraje dok razvučemo po svim rupicama, a da bude ravnomerno. I sad kada ovo uradim, ostavljam da se čokolada stegne, pa ću onda iseckati. Sad kad su ostajale i čokolada se stegla, preseći ću ih da vam pokažem kako izgledaju. Sačekajte pre nego što budete sekli, zato što čokolada kad izađe iz frižidera, njoj je potrebno da malo otpusti. Taj deo sam zaboravila i sad sam sekla odmah iz frižidera, ali samo da vam pokažem kako izgleda. Pogledajte. Savršen presek.